Ja ne znam, loša zašto... Sam zna se gdje je šala, gdje je granica, ovo... Ne znam, zašto se uopšte baviš muzikom, na ovo možeš milijore da zaradiš. Hvala, sam u slučaju. Evo, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali, idemo na reklame. Ko promeni kanal, ima li ovo što je loše? Fajrant Republika, naš gost je Loša, čovjek koga sam zavoleo bukvalno na prvi pogled. Pre svega zato što delimo zajedničke stavove o zdravom životu. Puši ko Turčin, loče pivo ko ja. Ja sam to vidio i potpisujem. Misliš da treba tako biti iskren u životu? Možda i treba, šta znaš. A opet, nisi se promenio do nomad. Što si nisi ugojio? Kako misliš? Pa od 85. Nisi se ugojio. Znaš šta, sekiram se puno. I ne smijem se često. Znači, odlazi? Da. Odlazi, da. Da. Kako, jel se baviš nekim sportom? Bodybuildingom uglavnom, ponekad... Ponekad, ne znam, onom alpskim... Skijanjem. Skijanjem, da. I skvoš. I skvoš, jeste. Koliko je kafana bitna institucija? Zdobnim često. Kafana bitna institucija u tvojom životu, da li voliš taj neki bohemski život? Pa ne volim. Ne bježim od njega, ali nekako sam dolazi do mene. Da. Vidi, eto, koliko imamo zajednički? Ja mislim da bi... To je u stvar tajna. Svaka žena bi mogla zadržati muškarca ako bi napravila šanku kući. Napravi od dnevne sobe kafanu, ti zoveš svoje prijatelje, sjediti do kasno u noć. A ona da bude konobarica. Mala, donesi još tri ljute. Je li tako, bekar? Četiri! I kad kreneš na vrata, ona pita... Da li se uz piće u kafani ili tako u nekim razgovorima, onako u dimom obavijenim, sklope neki dogovori genijalni koji se sutra dan zaborave? Kako ne, prvo piće uvijek se otvore srca, mi moramo kesiću rad zajedno, napravit ćemo veliki projekat, tako to je prvo. Ja mislim da tako se gradira pijanstvo. Prvo piće je ono kao, joj rano mi je kao gleda na sat, ali ajde. Ajde, jedno pa. Drugo časti, recimo ti častiš, a ti kažeš, jate, kao pa treće dolazi samo i tako dalje, ali početak je, ja mislim, give me five kad neko nešto kaže. Ti nešto kaže, kaže bravo, bravo, bravo. Druga faza je kad smo malo pjanije, rukujemo se. Neće manje ljubljenje. Ne, ne, ne. Ne, treća faza je bezglasna, samo ovo. Kesiću. Znam, znam. Znam. Ne znaš? Znam, znam. Znam. Živi taj kanal. Divni trenuci. Znaš ti ono, zašto su prva i posljednja čašica najteže? Ne. Prva jer je ljuta onako, a posljednja jer ti žao. U ostalom. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Hvala Maro. Idemo na prilog. Kad pomislim na te, stara ljubav, žao mi je što smo bili samo dobri drugovi. A život leti i leti, bre. Ma leti. I mladost kraća je, sve će jednom da se vrati. Samo ona ostaje. Ko ja bi ostaje? A bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretan par. Pa ko je vino kad piješ lozu? A kad dođe zima, ja ti kažem, i prve pahuje, čekat ću te moja buco kraj prve gimnazije. Bučkice moja, hodje buco, hodje buco. A koje busa je? Ma neće da se koca, a živaj! A nećeš, nećeš doći, znam te, dobro znam. Možda i tako bolje. Možda bolje. Naviko sam biti sam. Naviko sam, jesu. Bolje biti ti.
pijan nego star. Bolje biti pijan nego car je. Vino ne zna da smo nekad bili sretan, pa ne zna vino. Volim biti pijan nego star je. Je, volim biti, to je onaj glumac. Pa volim biti pijan nego star. Ma zabole ga Gjurac. Bolje biti pijan nego č***. Bolje biti buljan nego č***. Bolje biti pijan nego budala, je. Sam ja i drugo. Ne, pade mi tako. Ko će plaćio? Loš. Ne, ono plaći. Ne, loš. Loša! Ko je plaćio? Daj neki dinar, nemoj da si šmizla. Misliš da se loša dobro napije, nekako. Loša se dobro napije. I poplave. Sad ću... Ja ću... Poslu. Vidi ga ovaj. Izvinjamo se lošim, izvinjamo se gledalcima. Mislim da je ovo ipak bilo malo preterano i da nema poštovanja prema jednoj divnoj pesmi. Izvini. Prema širokoj populaciji ljudi koji vole alkohol. Da li bi preporučio mladim generacijama da konzumiraju alkohol? Nipošto. Zašto? Ni ja. Ali si primijetio ovoj pjesmi, pjevam je, ne znam, 25 godina. Da. Da u prvom dijelu pjesme, dobro, ja pjevam, žao mi je što smo bili samo, samo dobri drugovi. Da. A u refrenu, aha, vino ne zna da smo nekad bili sretni, pa... Kako je to sada... Nelogičnost. Da. I nisam to primijetio 25 godina. Drago mi je što si to podelio s nama. Nema problema. Koje piše tekstove? Ja. Da. Mladi su, da. Kad smo već kod pića i pijanstva, ja večeras planiram da se napijem, znaš. Zato što imam dobar razlog. Moj jako dobar prijatelj Sale je danas postao tata, a njegova lepša polovina Ana je postala mama. I što je još važnije, sin! Muško! Tako reći, Sajo postao Tajo. Nada Obrić. I sad ti dokaži da nisi narodnjak. Ne, nisi shvatio, ovo je... Znam, ovo je parodija. Benevolentan pristup, znaš, intelektualac. Žaba ti je loša, ti napraviš parodiju, a narod se to svidi kao narodnjak. Jeste, i šta ćeš? Tako ga slušaju. I onda ne možeš, šta ćeš? Ne možeš, ne vredi. Ma tebi lošo, uz zahvalnost sledi i nagrada. Ozbiljno. Nagrada. Vesna, izvoli. Kompanija Elnet vam poklanja najkvalitetniji internet Elnet ADSL, 3 meseca na korištenje gratis i 4 sata besplatnog telefoniranja s inostranstvom korištenjem Elnet phone servisa koje možete da iskoristite sa bilo kog fiksnog ili mobilnog aparata bez upotrebe računara po 10 puta nižim cenama. Hvala Vesna, hvala. Hvala puno. To ti je to. Koliko se inostranstvom ono je bilo? Čekaj da vidim šta imamo još. Imaš li na kraju neku poruku gledalcima, fanovima Plavog orkestra? Neku lepu reč, zen neki.